Nisam ti danas došao. Roda još nema. I znaš, možda ja o Rodama ne znam dovoljno. Nisam ni o tebi znao dovoljno. I ti si otišla. I ne zameram ti. Odlazak ti ne zameram. Ti znaš šta ja tebi zameram. Ove godine smo zaboravljeni. Ajde, sedi. Ružo, da kupiš telefon. Što? Stari smo da se ovako posjećujemo. Više bih volio da s tobom porazgovaram preko žice. Moj Anastasijević, ali onda se ne bi ni videli. Ovako ipak nekoga vidim, neko prođe, navrati. Imam neke važne stvari s tobom da razgovaram, znaš. Ružo, jel može slatko? Cijelog puta mislim o tvom slatko. Može i slatko. I? Kakva je? Ne valja, a? Vidi. I pita i odgovara. Pusti ga, ti da se umorio. Neka si se ti jednom umorio. Nisam umoran. Ajde, daj kafu. Stavila sam vodu. Stavi meni. Popili smo samo 5 od jutra. Ja vidim, nešto mi fali. O, dobar znak. Dobitak. Hoćeš ti da prestaneš da mi igraš po živcima? Ljudi, ta kuća... Kakva je? Kako izgleda? Pusti ga, ne govori. Pa nije nešto, je. A i to selo nekako... Ne znam. Dobro, ništa. Još bolje. Tvoj otac i ja smo se dogovorili da mi tu kuću ne uzimamo. Eto. Kako da ne uzimam? Niko se ne sjeća tog Toze. Ni tetka Smiljka. Ona bi trebalo da se seća. Njoj je moja mama sve poveravala. Ako ona ne zna ko je taj gospodin, onda... Nije to naše. Nama to ne treba. Što nije tako loša kuća, ej. A to selo, mislim, onako, baš su gostoljubivi. Vole nas, ljude, mislim. Sam si rekao da kuća nije čemu. Ne, dobra je kuća, čoveče, znaš kako, onako lepa, mislim, kuća, ono, jeste na selu kuća, ali starinska, ali očuvana, a velika. Mi ne želimo da znamo za tu kuću. Tako je tvoja majka odlučila. A ona kad nešto odluči... Rodoljube, kakva si ti krvopija. Šta kažeš, to je neka ovako, jel? Velika, jel? Da, bre, ozbiljna kuća, razumeš, pazi, ono, užasno je velika. Znači, kad dođeš, ogromna vrata, onako starinska, sve. Ima imanja dosta, znaš, i ono, zemlja okolo, to je sve naše. Razumeš? Ima ruža, dobro, ona nije naša, ali znaš koliko nas voli? I kad uđeš, ima 4 sobe s tom velikom glavnom. A sve su onako sobe su sa onim, znaš, onim pločicama starinskim, pa ima onih gipsanih radova, pa nekako, znaš, unutra mahagoni, hrastovina, onako, puno drvo, sve bogato, čoveče. Vila, bre, vila. Kako nećemo kuću? I šta kažeš? Selo da Bog sačuva. Pa kad sam rekao da je selo Bog sačuva? Odlično selo, lepo selo, veliko, a kuća u centru, u samom centru. Sela. Ne, New York, kevo. Slušaj, Magara, treba se šali sa majkom. Ne šalim se ga, ona me pita me tako je. A šta ako nam je taj čovek rod? Ma nije nam rod. Nije i Smiljka kaže da nije. I tačka. Neki dan dođoše neki ljudi, mladići. Jedan isti Toz. Ja se ispresecala. Srce mi se uzdrhtalo, uznemirilo. Ja se sve sklanjam od mladića da ne primete, reći će ova baba je luda. Spavali su u Tozinoj sobi. Meni je nekako bilo drago, znaš. I sve mi se činilo da je to za njima ipak neki rod. Dobro, Ružo, rekoše li nešto? Ne rekoše ništa. Dođoše i odoše. Pa šta da radim? Pa radit ćemo to što je Toza i napisao u pismu. Pronađite tu i tu ženu, dajte joj kuću, kaže,
I ako primi kuću, kaže, dajte joj onda i pismo sa njenim imenom. Eto. Pa sad, mi ćemo to tako i uraditi. Sad radimo. Kevo, ja mislim da mi tu kuću prodamo, razumeš? Sad ta kuća vredi brat bratu 150.000 evra. Gospodin bi da proda. A da je zaradio, ne bi tako pričao. Lako je prodavati, treba zaraditi. Demagogiju, čale, sa šta ti? Da se češće ovako rano dizao, on bi prodao ovaj stan zajedno s nama. Videla bi. Ova bi se ovaj dio. Si ga čula. Umjesto da je rekao, oče, hajdemo da obiđemo to imanje, da počnemo neki posao, neki biznis. Ne. Poveo onog robijaša. Nije robijaš, čovjek je bio u domu. U domu za nezbrinutu decu, nije robijaš. Nije šija nego vrat. Si raspi kuća. Se prihvatiš nekog ozbiljnog posla. Nije dete krivo što je ovakva situacija. Kakva situacija? Po ovoj zemlji je uvek neka situacija. Jer mene je neko pitao kako mi je bilo. Kakvi sam ja bio u situacijama. Pa rođa se snađe. Ne želim da znam za tu kuću. I ti nema da znaš za tu kuću. I niko u ovoj kući nema da zna za tu kuću. Dobro, ajmo mi lepo da jedemo sad, pa onda punog stomaka se bolje razmišlja, jel da? Mozgom se misli, Radmila, mozgom. Koga ima? A ovom tvom je droga popila mozak. Sedi, jedi. Nisam gladan. Sine, smirit će se on. Mama, to je tvoja kuća. I ja sam, ako se ti slažeš, da mi to prodajemo. Ali tata misli da bi bilo bolje da se mi ne petljamo u to. Razumiješ? Nama taj Toza nije ništa. I šta ima mi da uzimamo tu kuću, a i još i da je prodajemo? Samo vi odlučite. Nemojte da nešto niste odlučili. Odlučite umjesto mene ako može. Ovo je polude. Ja idem. Sine, A sanduk? Ja sam poneo ključ. Ružo, ja bi da otvorim taj sanduk da vidim, možda ćemo dobiti odgovor na naše pitanje zašto je Toza, eto baš, tako hteo. Da je hteo da objasni, on bi objasnio meni, a i tebi. Bilo je vremena. Ovako, on je napisao da se sanduk ne otvara dok ona ne primi kuću i ne otvori pismo. I mi nećemo otvarati. Ni sanduk, ni pismo, ništa. Dobro, Ružo, kako ti kažeš? Da, a sat, vidiš, Toza je rekao da sat dam deši. Zašto deši, pobogu, brate? Pa kakve deša ima veze s tim? Pa dobro, ako je rekao da daš deši, daj, on valjda zna zašto. On je meni pred smrt rekao da radim i da ne napuštam kuću. Rekao mi je i da ne brinem ako ona bude htjela da me istera iz kuće. Pa sad ja tako sedim i ne brinem se. Pa šta pričaš, Ružo? Kako da ti izbaci? Gde to može? Gde to sme? Zar ti misliš da bi Svetozar meni učinio neko zlo? Zar misliš da bi on mene sad pod moju starost oterao na šor bez igde ičega? Ne bojim se ja tih pisama. Svetozar je bio čovek od reči i prema meni naročito je poštovao pravdu. Sad, zašto je napravio taj karambol posle smrti, ja ne znam. Ne znam, to je... Jedi to slatko. Zbog jedne divne crne žene, zbog njene divne crne kose. Pa gde si, babučino? Gde si, krljo, pičko, stara ugostiteljska. Buljni konjuktivitisu, vidi ga. Evo me, brate, došao u domovinu, jebate. U Srbiju među šljivama, krljo. Vidim da te onaj stari loš smisao za humor nije napustio. Što se tiče odevanja, to sam primetio čim sam tu uveri. Ajde se, ajde. Jeli, šta je ovo kod tebe ovdje, a? Posao ide do jaja, puno, a? Jebi ga, brate, nismo mogli svi da uspemo u belom svetu kod ti.
Neko mora da ostane i ovde. Ajde, daj pivo. Daj pivo, brate. Sanjam ga još od JFK-a, brate. Prvo kod Keve na sarmice, a onda kod Krlje na pivo. Ali da bude ladno, brate. A, bravo. Koliko nisi bio? Dugo, brate. Dugo. Ima 3 godine. 3 godine. Trojka, Đorđević. Znači, boli te kita za nas, a? Za vas? Ma zabole, bre, za sve vas. Gde si, švabo, pičkin dušmanin? Pa ja ovde devojke, bre, štapom rasterujem, sve pitaju gde je onaj ljubavnik bez Dobro, straha. Krljo, jebote, nemoj me daviše. Me tražio neko? Jok, samo ovaj dečko sedi tu od juče. Gde si, švabo? Stara baravo, gde si Vidi ovo. ti? Amerikanac, kad si došao? Ja sam, evo. Pa došao sam juče, iz Njujorka, direktno. Ili šta ima kod tebe, a? Evo, gde si, šta si, šta radiš? Pa radim. Pa šta radiš? Siva ekonomija. Siva ekonomija. A dobro, brate, šta ćeš? Nekom ovo, nekom ono. Nisi se ženio? Ko će njega, majke? Ne, tebe će, jebote, Krljo. Što si ti nisi oženio? Ja? Da. Ja sam protiv braka, brate. Mislim, ja sam protiv bilo kakvog vezivanja. Samo seks. Čist seks. To su ti svetske tendencije, da znaš. Ti si čovek u trendu. Modern čovek. A ti? Šta ja, što se nisam ženio? Ti lud, bre, švabo. Pa pogledaj me, bre, mlad, zdrav, prav. Imam posao do jaja u Njujorku, bre. Piča kako salati, šta sad ja treba se vezujem nešto, se ženim. Pa vi nemate pojma, ljudi, kako izgleda kad odete na žurku posle neke dobre revije, neka fancy nešto, Dona Karan, DJ, tako nešto. Uđeš tamo, a ono prvo što vidiš 5 manekinki, brate, pičke, oči da ti ispadnu. Odmah bi ženu. A kurac neće one, brate. One hoće babunovu patku. A babun dobar čovjek kad možda pomogne, jebi ga. A neko ove naše fufe ovde, bre. Samo nešto tvrde pazar, nešto se femkaju, nešto, nemam pojma. Pazi, to si potpuno u pravu. Nikad nije bilo gore nego danas. Ma, ovaj grad je otišao u kurac skroz, generalno. Prođeš, bre, ono sve sam šljam, bre, čoveče, seljaci, laktaroši, užas, smrdi, sve neke namrgođene face. Šta je, bre, to? Znaš kada bi se ja vratio ovde? Nikad, brate, nikad. New York je grad, bre, ej, civilizacija, imaš nešto da vidiš, imaš koncerte, galerija, ne ovi naši ovde. Što dolaziš kada je tako odvratno? Pa kako što dolazim, brate, zbog vas, bre, zbog prijatelja. Dobro i Kevu Ćaleta da vidim. Znaš šta, sve jedno je desi. I u Njujorku ili u Parizu uvijek će da te jebu, mislim, to je to. Švabo, ako će da me karaju, onda bar nek me jebu u centru sveta. Je. Ko ti je rekao da je to centar sveta? Meni je, recimo, Beograd centar sveta. Daj, Švabo, jebote Beograd. Pazi malo šta govoriš. Dobro, bre, šta ti je, čoveč? Alo, niste više u srednjoj školi, šta ti je? Ne, bre, kad si već došao, ajde onom pokaži malo poštovanja, samo to je to. Šta je, bre, s tobom? Ja sam rođen ovde, bre. Ćale mi rođen ovde, deda mi rođen ovde, valjda mogu da kažem ako mi nešto ne valja. To nešto na moj račun, kao šta, moji nisu rođeni ovde, je li to problem? Ajde. Hoćeš neki orden iz kruga dvojke, šta? Heroj iz Drinčićeve. Pa ne, evo te, ono, ti ko da si se rodio u Njujorku, a ne na Čuburja, te mama ne zove više Blagoje, te zove Bill, Butch. Ajde ne seri, bre, šta je s tobom? Silvester je. Napuši me čovek iz čista mira. Šta je s tobom, ja bar dođem. Imaš ljude, nikad nisu došli. Jest. Evo, i sad si došao na godišnicu mature. A dobro. Koje mature, čije mature? Kako čiju mamlaze našu, jebote, li ti Krlja rekao? Šta nisi mu rekao? Zaboravim. Kako mi nisi rekao, jebote, svaki dan sam ovde. Eto, sad uzmi pa me jebi, zaboravio sam, šta da ti kažem, mislio sam da sam ti rekao i posle sam se setio da nisam i eto. Dobro, u svakom slučaju, subota, veče, odelo, kravata i kafić kod Krlje. A ko organizuje? Pa ja, brate, ko bi organizovao? Sve ljude koje sam našao, sve sam pozvao. Dobro, nije važno, slušaj. Ufur je 20 baka. To je 20 evra. 20 evra. I to ti je to. Hrana, piće, stara ekipa. A neće niko da ti dođe. Kako neće, sve sam zvao, jel? E, pazi, ja kad sam pravio, nas se skupilo tako 4-5, otišli dole u 3 šešira, napili se ko budale. I ništa, kao ono, čujemo se, vidimo se. Došao jedan iz Australije, mislio bit će neka fešta, poveo ženu, ona zvala brata Engleza, kao da vidite kako se Srbi zabavljaju. Zabava do moga bila. Valjda neće kod vas tako. Znači, zabave u subotu. Hajde, bre, Krljo, daj neko piće, bre. Daj pivo, jel? Šta? Pivo? Moj to mivo je. Ali vam fora, jebote, vi ste totalno podetinjili, jebote. Ima neko kod vas odrasto da se... Zove ti Keo na ručak. Hajde, ne sceni ti, jebote. Halo. Kevo, nisam ti prepoznao glas, jebote. Ćao, malo. Nisam stvarno.
Koliko mi ide na jaja, jebote. Nisi jedini. Kad ste kao klinici počeli dolaziti kod mene, on mi je nekako bio jedini nešto antipatičan. Evo dolazim A to se čuje iz prodavnice, prolazim kroz prodavnice. Ali posle, navikne se čovjek. Ja pomerim ima da su tiše. Naši. Okej. Jel tata došao? Keva? Keva mu je smrt u boji. Ajde, dolazim ja. Ćao, ljubim te. Momci, ja moram da idem. Šta sam dužan, Krlja? Ništa, kuća časti. Hvala, gazda, hvala. Švabo, vidimo se. Dođem ja sutra, a? Ćao. Jeli su bile braće Bajić? Bio samo mali pikac. Pikac? Rekao nešto? Ništa. Sve ono njegovo, pa malo u klonju, pa onda opet kljucanje, pa opet u klonju i tako. Jebi ga. Što će pikac? Ne jeste. Dobro. Evo, posle kukaš. Čujem da te Dule Pacav samo čeka. Čeka ti grešku. Pazi, ni ekstra neće moći ti pomogne. Ja stvarno ne znam šta će to tebi u životu. Daj, bre. Čekaj, pa koji će to tebi kurac u životu? Bre, Krljo, jel ja tebi serem? Ne serem ti. Nemoj ni ti meni da sereš. Govorim ti ono što sam čuo, alo. Boli me kurac za to što si čuo. Jedi govna. Da jedem govna? Jedi govna. Ja da jedem govna! Jebote, Dule, Pacovi, Ekseri, da se svi jebete među sobom, svi da se jebete na gomili. Nema svojih problema u životu. Pikac! Pikac! Ko je? Ja sam Švaba. Koji vlada? Šta vlada, majmune? Švaba je. Švabo, pa gde si, bre, čovječe, tražim te 2 dana ko blesa. Ajde. Ajde, uđi slobodno, Švabo. Gdje si pošao? Ajde tamo. Ajde kad ti kažem. To mi je devojka. Ne znam da se ponašaju. Ovo sam ti našao. Ali dođeš mi još glavu i po, jevi ga. To je prava roba. Okej. Donosim ti lovu za 2 dana. Moj za 2 dana. Frka mi je, brat. Pikac, jebi ga, imam neke kožne jakne, imam 2 komada, hoćeš ti dan? Jakne. Jebi ga, brate, treba mi 2 dana da ih prodam. Evo, donosim ti lovu čim ih prodam. Dobro, brat, dobro, ali... Nemoj. Mislim, nemoj da te tražim. Bez frke. Gagi, mogu da promenim kanal? Pa možeš, Ljubav. Možeš. Volim je, brate. Baš je lijevo. Baš je lišvo. Baš. Previše. Dobro.
Koje mlijeko da kupim? Dugotrajno ili u kesi? Dugotrajno. A što? M je skuplje, M ima konzervansa. Kupi dugotrajno, Rodoljube, dugotrajno. Sama se trujte, baš me briga. Ovo iz kese svežije i nema te dodatke. Šta me gledaš? Alo, jeste. Ne, nije on Švaba, on je Predrag. Predrag spava. Znate, obijao je kioske do kasno, pa se umorio. Da pričaš, daj to. Halo? Da? A ko je to? Marina? Ko je Marina? Marina iz škole! Pa jao, što mi je milo, sine. Samo trenutak, Marina. Ti izlazi iz kuće, gubi mi se Marina, slučaj. to je zbog parfema. Završit ćemo mi u zatvoru, vidjet ćeš. Izlazi. Halo? Jao, dušo, što mi je milo. Pa otkud ti? Pa Peđa spava. Da. Hoću, reći ću mu, obavezno. Čim se probudi, jeste. Ajde. Baš mi je bilo milo. Ajde, čao, dušo, zdravo. Ne mogu da verujem. Još uvijek ne mogu da verujem da si došao. Ni ja. Grad se promenio, vidjet ćeš, ali lepo je. Beograd je u proleće najlepši. Svaki grad je lep u proleće. Ajde popiti u kafu pa ćemo na groblje. Ja samo ne mogu da idem autobusom. Neću da plaćam tim lopovima. Nemoj da se brineš, znam ja tarifu. Ma kakvu tarifu? Ma kakvu tarifu? Srećo moja, ajde, idemo. Eto me. Moment. Otkud ti nesretniče? Zdravo, Eksere. Ja sam došao po ove aparate. Koje aparate? A poker aparat. Hajde, uzimaj. Hajde. Dvojica nas je tu. Pa šta? Šta vi to radite? Pa skloni se, nosi mu. Je li tu Aleksandar? Aco! Tu sam. Dobar dan. Dobar dan. Ja došao, po dogovoru došao, Aco. A evo, tu je i novi stanar. Sutra ja izlazim odavde, pa ga dovedi, nek se useljava, nek radi što će, sad napolje. Pa nema tako da razgovaraš sa mnom, Aleksandre. Jer se mi se ulepim. Pa lepo ti kažem. Sutra se iseljavam iz ove tvoje rupe, pošto nemam da ti platim, pa ga sutra dovedi i radite šta ćete. Aco, dužan si mi 3 meseca i za ovaj mesec. Daću ti pare za neki dan. Ajde, što me gledaš, baš napolje. Aco? Čekaš ti ključevi na prozoru. Ajde, gubi mi se s očiju. Ajde. Ej, Aleksandar. Ajde, beži, ajde. Eksere, evo mi utovarili. Ajde. Šta je sad zaboravio? Ne zvoni, kucaj! Probudit ću. Teta Smiljka. Ja sam tebe slagala. Molim te, izvini. Slagala sam te. Ajmo, trening je završen. Kočionic! Svi! I za tebe važno, Filip. Idi po loptu. Lepo ti kažem, idi po loptu.
I ti hoćeš da ideš u prvu ligu. Pa ne bi te niko trpeo ni jedan dan. Šta je bilo? Šta se dešava? Evo ti ovi tvoji seljaci, pa i ti treniraj. Ne može ovako više da se radi i gotovo. Šta ne može se radi? A šta hoćeš? Sediš kod kuće da dobiješ 3 boda, ne razumeš, šta? Šta hoćeš me više? Plaćam ti hotele, plaćam ti kurve, plaćam ti sudije. Šta hoćeš ti od mene više, čovjek? I šta se deraš me na ove momke? Neće da slušaju, prave budalu od mene. Ja malom Filipu kažem, sine, polako, dođi, odigraj defanzivu, strpljivo, brzi, doći će situacija. Ne, on sve u kontri. Ja sam trenirao drugu ligu, ja to vidim, nisam ja budala. Znači sad ti Filip ne valja, a? Dečko za koga bi Partizan sad doneo 1.000.000 eura u kešu, ovako bi doneo u koferima, on ti ne valja. Pa ne možeš ovih 11 divnih momaka da naučiš ničemu, ne možeš da ih naučiš. Šta koji kurac je ovdje raspravljen s tobom? Ajde, otpuštajte se, neću vidjeti što vidim ovdje. Ajde, marš! Pa i nećeš da me vidiš, i nemoj tako da razgovaraš sa mnom, jesi čuo? Šta nema razgovarati? Pa govno bre jedno trenersko bre, ko ti dade diplomu, pizda i materija. Marš odavde! Ma jedi bre govna, Batriću, jesi čuo? Što psuješ bre, mamu ti jebe... Ajde, stigni ga ti mene dođe. Drži ga, mamu jebe. Drži ga, stigni ga, tako, po nogama, tako, đubre jedno, korumpirano. Zdravo, Pope, kako je? Sio, Pope, što oni meni rade ovde, hoće dobijem infarkt zbog ovog kluba. Jebeš i matra, ako ti ne bi bolje ovo trenirao nego ovaj dripac. Kevo! Kevo! Kevo, gde si? Ja sam tu. Ja sam ti otac i... A ti si se sad digao, a? Blago meni. Kako bi prodavao novine u kiosku od 6:30 svako jutro. Ona divna devojka se raspada od posla. Prodao bi ja, znaš, i novine ako treba. Nisam ja tako mekan i lenj kao što ti misliš. Nisi. Ti si još i gori. Ločeš, skitaš se, ko znaš šta radiš. Pa ljube, imaš neki dinar na zajem. Imam. Kome treba? Kako ste to glupi fazoni, kome treba? Pa meni treba. Koliko imam 200 dinara? Pa šta radim s 200 dinara? Daj 2-3 2-3 Odakle meni toliki pare? To je nama hrana za 5 dana. Ti onaj tvoj šafciger, to spiskate za jedno prepodne. Nemam i ne dam. Ne dam i nemam. E, to je prava kombinacija. Ne dam i nemam. Ne dam i nemam. Ustala si ja. Evo, sad ću ja kafu da stavim, sad ću. Sedi. Evo, sad ću. Redovna porcija plakanja u proleće. Slušaj, prijatelju, mislio sam za subotu da napravimo malo, razumeš, da ne bude ova seljana, svinjetine i trubači celu noć, nego da mu damo malo stila. U Beogradu ima suši restoran. Suši? Dobro, nemoj da me drkaš. Hoće da jede živu ribu celu noć, jesi ti normalno? Dobro, bre, Krljo, jel čovek s tobom ništa ne može da se dogovori? Pa mora svaka žurka u Beogradu da bude sa svinjetinom, sa grickalicama, sa onom čajnom kobasicom? Nemoj ti ništa se sekiraš. Samo ti prepusti stvari meni. Ja najbolje znam, ja sam ozbiljan ugostitelj. Sem toga, ja uvek sve radim sa planom. Ja sve lepo stavim na papir, zapišem. 2 vrste piva, strano i domaće. 2 kartona viskija i uzet ćemo 2 flaše Jack Danielsa za ove neke posebne slučajeve. Rakija, kajsija i dunja. To je naš domaći proizvođač, toga ima koliko hoćeš. Ovih govana, ovih sokova i to ima to što ima. Sir žuti. Žuti. I beli.
su varak, govedo i svinja, made in Zlatibor. To ti je najbolje što postoji kod nas, brate. Vidiš, nema čajne. Jebala te čajna. Može bude samo my little China girl. Daj, drži. Bacio sol. Evo ti, idem ja po tebe. Je li ovo onaj, kako se zvao beše nešto, Pajser? Ekser. Ekser, to je on? Da. Jebote, ali je propao čovjek. Bio šmeker do jaja, evo te, vidi ga sad, otišao kurac skroz. Samo ti, Kenja, ako ćeš da dobiješ po pički. Čovjek se trudi, bori se, snalazi se. Ništa ne kažem, samo ono, očekivalo se od njega dosta po to. Vi ste Ekser, a? Ja sam Stupitić. Pa ja sam Blagoje. Iz Crvenih zgrada, sećate se, Blagoje. Koji je Blagoje? Blagoje Sis? Ne taj. Babun, bre. Zvali smo ga Babun. Aha. Čale bio onaj komunjar, onaj funkcioner CK. Je on robio za one prevare? A ne, to su njemu namestili. Nije on tu ništa kriv. Čale, ti prevaran, ne ti. Tebe ne znam. Idem, Ekra. Šta da kažeš, Vabi? Nema ništa mu govoriš. Vidi ga, domac. On će meni nešto da priča za mog oca. Pa jel te vuko neko za jezik? Ja sam Blagoje. Pa ne može on meni da priča tako o mom ocu. Što? Će mu zabrani neko? Ja ću da mu zabranim. Ćemo da kitimo nešto ovde, a? Mislim, meni se sviđa ovako, šarmantno je. Mislim, šarmantno propalo. Ne bi ništa dirao. A je li Švaba se i druži sa njim, a? Jeste, druži se. I ja se družim. I svi se družimo svakog dana. Samo što ti to ne razumeš. Soni, razbit će te Dule u Beogradsku kaldarmu. Sestre ti ga spopandrknem. Vidi ga. Dule, evo prenijeli smo sve. Drži ovo, nosi kod Ćopovog, recimo, ili da popravi ili nek vraća pare, mislim. Ma šta da popravi, nek vrati pare ili novi. Mislim, evo neka veverica tu da mi on uvalja te plastikanere. A je li odmah? Ne moraš odmah, nego kad stigneš, ono, kao do kraja godine. Odmah pička mu materiju, nego kad? O, jo, majko moja, daleko je more. Aki, dođi vamo, vrati se nazad. Molim. Pali kola. A Soni? Ma jebo, Soni, idemo malo na izlet. Nervozan sam, udavit ću neku nevinu personu, jebešina. Pa kako ćemo, ko će da šuvaš štand? Ma koji štand? Šta bre, ko sme da nam pipne štand? Idemo sad dva, malo zelenilo, krave i to. Kad zadnji put bio na selu? Pa nisam ja dugo posjećivo prirodu. Eto vidiš, idemo u ovu kako se zove, čekaj. Alo, jel to Ekser, profesionalni lelemud? Gde si, Aleksandre Kućo? Slušaj, kako ti se zove ono selo, beše? Baranda, da, Baranda. Da. A jok, bre, ne, koji ću kurac tamo, bre? Nego, slušaj, zašto te zovem? Imam u subotu jedan poslić za tebe. Nemoj da mi negde nestane, znam ja te tvoje fazone, ono, isključiš mobilni, ne možeš čovjek nigde te nađe, bre. Si čuo? Slušaj me, bre, magače, bre, u subotu mi trebaš i ende. Ćao. Ajde, jebote, kakav, uvijek me bio sumnjiv, nešto mulja stalno u pičku materiju. Gospodin Pop vas traži. Čekaj malo. Šta kažeš? Pop Milorad je došao, traži vas. Slušaj, brate, Pop me traži, Izvini, morat ću se ispovedim. Mada, ako se ja budem ispovedio, pola Srbije će u zatvor da završi. Ajde, čujemo se. Ajde, vedi ga. Gde si, Pope, gde si, Milorade? Pomaže Bog. I tebi. Kako ide treninzi? Sedi. Hvala. Pa dobro idu, dobro. S puno ljubavi i tako. Znaš, kad bi naši ljudi imali toliko ljubavi prema Bogu koliko imaju prema fudbalu, to... A opet, s druge strane, mislim, ako oni imaju toliko ljubavi prema fudbalu i prema ovim nekim drugim stvarima, jel da, onda mora da imaju ljubavi prema Bogu, jel? Jeste. To si lepo si to primetio. Vrlo oštravno. Vidi, Pope,
Ja sam ovlašten da ti saopštim odluku upravnog odbora našeg fudbalskog kluba. Pa jel naš fudbalski klub ima upravni odbor? Ima. Ja sam upravni odbor. Ti, sam? Pa kako možete? Kako? Jesi čuo ti za ovog kralja, ja mislim da je bio Francuz, Louis. Jebeo mi ga sad ko je 12, 13 i 15, jedan od te četvorice. 17. nije sigurno, zašto je 17. prvo bio kralj, a posle bio nameštaj. Ali jedan je rekao ovako, kaže, on je rekao država, to sam ja. Jest, i posle mene odnosno posle njega potop. Ma dobro, jebeš potop, nego to isto se odnosi i na našu malu zajednicu, razumiješ, jer Baranda, to smo svi mi, a upravni odbor, to sam ja. I u tom smislu, evo, imam ovdje crno na belo, sad ću ti pročitam, kaže ovako, na sjednici upravnog odbora FK Baranda, održanog dana, koga jebe, doneta je jednoglasna odluka, pazi, mislim moj glas, da se za šefa stručnog štaba imenuje pop Milorad Karaklajić. Primi moje čestitke i potpisat ćeš se kod Milanke, tamo neke papire imaš da ispotpisaš. Ne znam da li je to u redu. Što ne je bilo u redu, šta? Jel ti se razumeš u fudbal? Pa, razumijem se donekle. Eto, odlično, donekle. To nije važno. A ti voliš našu decu i voliš fudbal onako generalno? Volim. Eto, vidiš, a ni to nije važno. Jel ti tražiš neke pare za to što radiš, za te treninge, za... Ne tražim. To vidiš, to je bitno. To je bitno. A mi ćemo ti se kao klub odužiti ako nas dovedeš u neki viši rang. I to nemoj da brineš uopšte. Aj sad, Pope, lepo nastavi sa treninzima, da povedemo u nedelju ko Boga te moli. Ajde na crveno slovo da im ga zabijemo, mamu im jebe. Nemoj da psuješ, molim. Izvini, jebi ga. Nemoj, molim te psuješ. Izvini, jebi ga, desno mi se. Ajde, zbog. Ćao. Znači, to je to? Jeste, brate, to je to. Pazi, sve ovo okolo sam uspio da kupim, samo me ovaj ovde blokira. A pogledaj koji je to plac. Ja razumem da se tu nešto dešava, razumeš da je tu neki restoran, da je to neki parking, javna garaža, razumeš? Nešto korisno, a ne košarkaški teren. Sramota. A i lepim sam pokušavao, išao sam u opštinu, razumeš? Onda sam počeo da pišem lažne prijave, da se tu pušta glasna muzika, da se okupljaju narkomani, razumeš, da tu diluju drogu. Onda sam platio devojci da kaže da je bila silovana ovde na terenu. I onda sam organizovao peticiju građana. Sve sam lično potpisao. Nedelju dana sam potpisivao, ruka mi je otpala. Pazi, mislio sam ja da zapalim klub, razumeš, ali nisam ni ja bez duše, znaš ti koliko bi to dima bilo, to bi sve ušlo u stanove, bre. To su sve moji stanari, moji ljudi. Mogu da pomognem nekako? Dobar dan. Ja sam Kličković iz ministarstva. Drago mi je. Ja sam komšija, to su moje zgrade. Dobro, i? Pa ne, ništa, gledamo malo, ovaj kraj se razvija, modernizuje se. Ovo je bio veoma zaostao kraj. Da. Vi tu zvanično kao ministar ili... Ne, nisam ministar, ja sam zamenik ministra. A što ti meni lepo ne prodaš sad ovaj plac? Evo ja ti lepo ponudim pare, taman i gospodin zamenik da čuje kad je tu. Pa meni lova ne treba, mislim, a stan imam. Tu, 300 metara odavde. Gde da mi ostavi? Pa nemojte tako. Pa ne možete vi da stojite na putu napretka cele zajednice. Daću ti 2 stana i daću ti toliko keša da ne možeš da potrošiš do kraja života. Eto, to je moja posljednja ponuda. Posljednja, jel? Posljednja. Znači sad kad odete ne moram više da vas gledam, jel? Pazite, gospodine, imamo mi i drugih metoda. Nemojte da ste bezobrazni. Ovde se radi o državnim interesima. Građani Južnog bulevara vape za jednom funkcionalnom zgradom. Za jednom, 2 mogu da napravim, vape za 2 zgrade. Sa stanovima 2. ili 3. klase, jeftinim, svima dostupnim, sa onom ružnjikavom fasadom. To je sad, imaju novi materijali, ja ću drugačije fasadu da uradim. I takvu šansu ne možemo da propustimo. Ljudi kao ovaj gospodin rade sa minimumom zarade. I ne znam kako vas to ne ponuka da se zamislite. Ljudi, da vam kažem nešto. A što vi ne popričate sa nekim iz upravnog odbora? Ako vam oni daju, ovaj plac je vaš. Koji je upravni odbor? Pa ja znam sve vas. Ko je glavni to? Kako se zove taj? Pa mislim, ima više članova, ali glavni je gospodin Duško Kretola. Jedan fin gospodin, bivši sportista. Da ga znate?
Gledanje serije omogućila vam je Hypo Alpe Adria Bank.